Jabuke, kojih ima preko 8000 sorti, važe za veoma korisnu namirnicu koju ljudi svakodnevno konzumiraju. Ova zdrava voćka umanjuje rizik od raznih bolesti i donosi dosta benefita ako se jede često. Sve to opravdava činjenica da je jabuka jedino voće koje ima svoj dan. Jedna jabuka u kuću, a doktor iz kuće, da je to zapravo istina živa. Jedem, ali znam neke sorte i tako. Koje sorte? Pa Jonathan, Green Smith, Delicious. Ja volim zlatni Delicious. Eto, tako što češće to bolje. To je zdravo za organizam, pogotovo uveče. Jednu jabuku nema. Po nekim verovanjima jabuka predstavlja zabranjeno voće. Pominjana je u mnogim bajkama, u modernoj istoriji je simbol zdravlja i vitalnosti, a svi je opravdano zovu kraljicom voće. Jabuka je pojam za dobro zdravlje i inače je najpoznatije voće koje se uzgaja širom sveta, takođe kao i kod nas. Postoji više od 7500 različitih sorti i ono što je nekako karakteristično jeste da ljudi kod nas više koriste ove strane sorte nego domaće, poput Granny Smitha, Ajdareda ili zlatnog Deliciousa. Ono što je karakteristično jeste da se jabuke zaista vrlo često koriste u režimima ishrane i poželjne su jer upravo jedna jabuka sadrži manje od 100 kalorija. Crvene, žute, zelene, slatke ili kisele veoma su pristupačne i ukusne. Zbog toga bi trebalo da se nađu na našem jelovniku svaki dan jer jabuka na dan čuva zdravlje.